Ja, mama. Gde si? Dođi da ti kažem nešto. Što si lepa, mama. Šta? Molim te kažem šta da radim. Ucenjujem. Dala mi ovu crnu košlju i ove pačoti patike i ovo crnu i dala mi naočare. I rekao mi da ćutim ceo dan da ne progovaram. I pojela sam u jednu krušku i rekao mi jedna pretres kod Milana ovako da idem ili smo završili. Marš, bre! Marš! Ajde, marš! Pa šta da radim? Ajde, marš! Ne potrišim i nije mi dobro. Šta ti je? Bradavica mi se nadula i dojka me boli unutra. Od čega? Ne znam, danas moram da idem ovde gde mi me operisali na pregled. Zajebe me više. A što misliš da ti me se sazirala? Ne, ne. O, kod onog Marka Bute. Ili da skinem? Pa neka raskine sa mnom. Sve skine, brbička ti materina, debilska. Nemoj ti, on možda ti kaže i da jedeš govna. Ili će da ih jedeš. Mnogo ti lepo to, dakle ti? A što crninu, što ni sad ćeš da mu kažeš što ne obučavam crninu? Ne. Ali ne da sam ti ja ništa rekao, nego da si me samo videla. Ne. Skidaj to, bacaj tamo, kaži ovo ti obuči. U crninu. Ti se obuči. Nemoj da mi prizivaš, kaži bol, smrti ovo. I kaže samo da ćutim. Tako da ne. Me interesuješ me ti, ako si debil, on možda ti kaže da ideš da skačeš u dunu. A molim te kažem mu, mama. Ne, ne interesuje, molim te kažem mu. Me da ga ne vidim, bre, ne interesuje me, bre. Ne interesuje me. Ti shvataš to. Šta on radi s tobom, šta mu dozvoljavaš, ti to radi. Kaže, moćno izgledam, pogledaj. Kao da retard. Kao da ti umrela majka, tako izgledaš. Pa se s tobom kuzim. Eto tako. Ne zanima me pička.